Jako sam ponosna u ime grada Pirota i svoje lično ime što stojim sada pred vama. Mi smo 2021. godine potpisali protokol o saradnji i sećam se kao da je juče bilo, jer sam osjećala veliku odgovornost kada sam izložila projekat gradonačelniku. Pogledao je, pročitao i rekao je: ako mislite da imate kapaciteta, radite. Hvala gradonačelniče, mislim da smo dokazali da imamo kapaciteta, odradili smo odličan posao. Sredili ovaj prostor, on će se za negovanje tradicije kulture Roma služiti i za obrazovanje, ali i svim meštanima, kako mesne zajednice Rasadnik, tako i šire, i romskom i neromskoj populaciji, za obrazovanje, za negovanje talenta, za promovisanje kulture i mnogo toga može da se učini. I posebno želim da ovde pozdravim gospodina Askovića, koji je, zahvaljujući donaciji Nemačke ambasade, zahvaljujući kome se izgradila ova zgrada i koja je duži niz godina bila zaključanih vrata. Mi smo ispred grada regulisali vlasništvo, raspodelili prostor, ovde funkcioniše i savet mesne zajednice, tako da praktično sve smo uvezali na jednom mestu i opet kažem, puno puta se čula reč zajedno. Sve smo ovo zajedno uradili. Tu su bili i volonteri i ljudi iz saveta mesne zajednice i javna preduzeća i gradonačelnik, on je na kraju, ali on je na vrhu u stvari, tako da sve smo ovo zajedno uradili, tako treba da radimo i u buduće.